Dobar dan, dobrodošli još jednom u moj make-up studio, lični, mali, skromni. Nadam se da su vam se make-up tutoriali do sada dopali. Tražimo najidealniju poziciju sa svetlom i sa kamerom da vi možete što bolje da vidite, a da ja što lakše mogu da se našminkam, znači da to izgleda kako treba, a i da vi vidite sve. Kao što vidite, danas imam jednu ostatak herpesa koji još uvijek nije zarastao. Molim vas sve, ako imate neki dobar recept za to kako da vam brzo prođe herpes, da što pre zaraste, da se što manje vidi, pišite, predložite nešto što ste sigurno probale. Ja sam probala sve one herpečove i sve one kremice, ništa ne deluje. U svakom slučaju, evo, idealno da vidite da niko nije savršen, ja naročito. Danas ću vam pokazati i kako se pokrivaju ovakva crvenila i neke, možda neke ožiljci ili generalno nešto što vam smeta na licu. Večeras imam nastup u Beogradu, tako da ću večeras da se šminkam za nastup. Znači, nema potrebe da mi šminka bude previše matirana. Danas mogu da sijam, zato što neću biti pod kamerama, neću biti pod svetlima. I danas ću kompletne proizvode da koristim za jedan onako zlaćeni look. Danas ću malo da se igram, nemam pojma da gde će me ovo šminkanje odvesti. Najčešće kad sednem da se šminkam, samo prosto krenem pa dokle stignem. Pokazat ću vam neke nove proizvode koje sam kupila. Često me pitate gde kupujem šminku. Šminku kupujem na raznim mestima. Najviše, naravno, kupujem u ovlašćenim nekim parfimerijama koje imate u Beogradu ili gde god da živite. Međutim, ima jedan sajt, odnosno jedno mesto gde ja vrlo često kupujem fantastičnu šminku. Možete pogledati na Instagramu, zove se Šminka Brand. Garantujem da je sva šminka fantastična, sve je original i cene su im izuzetno pristojne. Danas ću koristiti ono što sam kod njih kupila pre neki dan, da vidite kako to izgleda. I danas ću koristiti baš onako neke lepe palete Cara Beauty da vidite, eto, neki zlaćeni look kako ćemo danas da izvedemo. Počet ću danas sa primerom koji nije sjajan. Ovo je primer Makeup Forever. Piše Step 1 Skin Equalizer ili ti onako za ravnanje kože. Dakle, ovo je primer koji služi za to da vam poravna pore, da vam od kože stvori jedno idealno slikarsko platno. Primeri su izuzetno važni zato što primeri mogu da vam pomognu da vam smanje crvenilo, da vam izravnaju bore, da vam pokriju proširne pore, da vam pokriju možda neke fleke itd. itd. Ovaj danas, kao što vidite, evo kakva mu je boja. Ima malo nekog sjaja u sebi. Ja ću ga nanositi četkom. Izuzetno je prijatnog mirisa. Vodite računa ako imate masnu kožu, kad su primeri u pitanju, naročito ovi za pokrivanje nepravilnosti, za ravnanje kože, zaglađivanje kože. Oni dosta zapušavaju pore i ja ih ne koristim prečesto. Evo, danas imam potrebu da vam to pokažem i da se malo poigram sa ovim primerom. Međutim, vodite računa sa ovim primerima zato što zapušavaju pore i od toga vam se vrlo često koža suviše masti, pa morate češće ići kod kozmetičara. Malo na podočnjake. Kao što vidite, ovaj primer nema nikakvu boju, ali kada se koža pipne, ona ima neki onako baršunaste na dodir. To je to, gotov primer. Ajde sad da vidimo kako da pokrijemo neke nepravilnosti na licu, odnosno neka crvenila, krastice, ne daj Bože, dešava se svima. Ovo je LA Girl Pro Concealer. Oni narandžaste boje i služi upravo zato da ta neka crvenila malo pokrije da bi korektor boje kože lepše sakrio ono što je ispod ove narandžaste boje. On ima lepu četkicu, kao što vidite. Ja uvijek se probam prvo na ruci. Evo. Malo ga razredite i ja ću lagano da ga nanese ode na mog, ja ovo zovem Alien, ili ti osmi putnik.
Imala sam neku boljicu u ciklusu proteklom, a ovde pa mi je ostalo malo kako sam se čapala. Evo sad ću i ovo da... Groznicu sam pustila da se osuši dobro, da bih mogla da je pokrijem. Nemam više ništa specijalno na licu, imam tako po neku tačkicu od toga što sam se dirala i kopala, to nemojte da radite. Ako imate tamne podočnjake, izuzetno tamne, ovaj korektor narandžaste boje takođe je fantastičan da pokrijete to sivilo i te tamne kolutove i tek preko njega onda stavljate korektor u boji da vam toj čuvenoj banana boji vam sakrije podočnjake. Sljedeći korak je svakako stavljanje Makeup Forever Full Cover. Ovo je fantastičan korektor, ne koristi se za podočnjake, ovo je korektor za jako pokrivanje. Jedno mi se desilo da sam pokupila neku infekciju na nastupu u nekom hotelu gde su bili prljavi, jastučnice su bile prljave i imala sam neke kraste po licu, budi bok s nama. Jedino mi je ovo pomoglo da sakrijem bubuljice kad sam imala nastup i kad sam morala da se šminkam. Znači malo na ruku, neku lepu četkicu za korektore i utapkavam preko ovog narandžastog korektora. Evo ga. Treba će mi još malo. Korektor, ovaj prvi narandžasti, naravno morate da pustite da se osuši, jer ako vam se prvi korektor nije osušio, sve ovo što stavljate preko njega će samo da se meša i nećete dobiti to što treba. Znači, korektor narandžasti prvo da se dobro osuši, pa onda stavljamo ovaj za pokrivanje. Ajmo dalje. Evo. Osmi putnik je pokriven. Posle kada stavimo neki dobar ruž preko njega, ništa se to neće videti. Ali moram da stavim neki mat ruž koji... koji je suv potpuno, jer sve što budem stavila od sjajeva tu preko njega da se sija, ona će se, neće više biti suva ta krastica, pa će se vidjeti. Gotovo pokrivanje imperfekcija. Stavit ću podlogu za senke na gornje kapke. Eto, tražili ste da u jednom od sljedećih vlogova pokažem svoj šminkeraj. Eto i to ćemo uraditi. Pokazat ću vam šta se ima tu kod mene u mom make-up raju, ima svašta. I ono što ću svakako raditi jeste da vam poklanjam nešto što sam skoro ni malo ili sasvim malo koristila, a nije mu istekao ovaj rok trajanja. Znači neki giveaway ćemo napraviti. Evo ga. To je to. Idemo dalje. Sljedeći korak je ten, odnosno tečni puder. Ovo je Bare Minerals, izgleda ovako. Skoro sam ga uzela i mogu reći da mi se sjajno pokazao. Izuzetno dugo drži kožu svežom i ne razmazuje se, ne usijava se, ne izgleda kao da ste ono se namazali nekom mašću. Ja izuzetno vodim računa o tome da mi koža izgleda zdravo kada stavljam make-up. I počinjemo sunđerčićem. Treba će mi još. Sunđer inače je nezahvalan zato što dosta upije u sebe. Ali zato izuzetno lepo i lako se sunđerom, odnosno ovim blenderom, nanosi ravnomerno i ne ostavlja previše viška na koži. Malo na usta. Ten obavezno ide i na vrat. Pa ga samo razvučete prema dekolteu da bude u tragovima, ali zaista ako nanosite tečni puder, nemojte ga nanositi samo do ovde, zato što će se videti. Samo ga lagano razvucite dole prema vratu, da se boja lica izjednači. Evo vidite koliko je pokriven ovaj Bare Minerals.
8. Znači, rekla sam vam, sve ću testirati na sebi pre nego što vam pokažem. I zaista se sjajno pokazao. Vidite koliko se ne vidi ova groznica, ovaj herpes. Vidi mu se samo struktura, zato što je 3D. Ali, bože moj, makar mu se ne vidi ona grozna crvena, crvenkasto-brown boja. Dobro se utapkavam da bi mi po kožu pokupila onoliko ovog pudera koliko je njoj to potrebno. Danas imam težak nastup u Beogradu. Pa ću za ovaj krug neću staviti veštačke trepavice jer idem na tonsku probu, pa se vraćam nazad kući da završim frizuru, da se presvučem. Napolju je napadao sneg, ozbiljan. Tako da ću danas uraditi samo šminku, vidjet ćete moj make-up sa namazanim prirodnim trepavicama, a posle ću da slikam kako izgleda make-up sa veštačkim trepavicama i to je to, bit će vam jasno šta smo uradili. Dobro, fantastičan je ovaj puder, izuzetno mu je lepa struktura, baš sam zadovoljna. Sljedeći je korektor. Korektore koje ću danas koristiti su također Bare Minerals. Dva su u pitanju. Jedan je ovako malo žući i izuzetno je jak. Mora se paziti kako se stavlja. Ja ću ga staviti laganom četkicom na podočnjake, a onda ćemo preko njega staviti ovaj u stiku. Dakle, prvo ovaj žućkasti četkicom. Pomognite prstima tako što ćete samo da utapkate, nikako da razmazujete. Evo, kao što vidite, skoro pa su ovi podočnjaci potpuno pokriveni. Idemo na drugo oko. U laganom sloju, jer ovi korektori koji su izuzetno pokrivni, ako se stavljaju u debelom sloju, suše podočnjake i onako se zgrudvavaju. Pa vam, ako imate bore ispod očiju, odnosno ove u donjim kapcima i na podočnicima, ako imate bore, one će se samo više videti. Tako da, pažljivo sa ovim korektorima. Evo ovdje u ovaj najtamniji deo. Gotovo. I puštam malo da se osuši. I preko njega stavljamo Bare Minerals korektor. Stalno mi tražite da pišem o kojim proizvodima je reč i koje su nijanse. Ne zaboravite da možda imate tamniju kožu od mene ili kožu koja je drugog podtona nego što je moja. Tako da vam je najbolje da pratite koje sam vam predložila ove proizvode, a da ipak boju probate nekako na sebi. Dobro, kao što vidite, malo sam ga više razvukla prema jagodicama. Ima to razlog jer ćemo tako da uradimo konturisanje lica. Evo ovako kreće i konturisanje. Jednom sam ovo radila na nekom snimanju. Ovo sam povukla ovako samo tri linije. Su mi moji muzičari rekli, imaš kokošiju nogicu. Tako da je to bilo simpatično. Muškarcima, naravno, ovo sve je potpuno nejasno i potpuno nepotrebno što se njih tiče. Pre neko večer me moja majka, bili smo kod njih na večeri, ja sam se našminkala i uradila sam evo ovo sad što sam uradila. Tačnije, vidjet ćete, poslije ćemo staviti tu i highlighter i ona mi pitala, si to nešto radila sa ustima, nešto kao da si stavila neke niti u ove dve linije iznad usta. Kažem, ne mala, to je samo make-up. Tako da, eto, možete čak zavarati i svoje sobstvene roditelje. Gotovo. Evo ćemo već da razmažemo i da razvučemo sunđerčiće. Malo ću to da razvučem i na gornji kapak. Jer je ova baza za senke potpuno bez boje, a ipak nam treba neka boja tu na gornjim kapcima za senke. Ajmo sad da ovo lepo razvučemo. Kao što možda primećujete, menjaju se boje mojih pudera tečnih, zato što sam bila onako tamnije kože kada smo počeli ovo da snimamo.
Sada sam već dosta posvetlila, a nemam tu naviku da se sunčam, pa sam zato sada žuja, ali malo svetlija žuja. Gotovo. Konturisanje lica. Danas ću upotrebiti još jedan sjajan proizvod Makeup Forever. Zove se Pro Sculpting Duo. Ovo je idealno u stvari kada negde putujete i kada nemate baš mnogo mesta u svom neseseru. Kao što vidite, u njemu imate tamni bronzer za konturisanje i highlighter. I jedno i drugo je fenomenalno. Ja ću iskoristiti prvo bronzer i on je bez šljokica, nije previše taman i nije previše crven. Evo ga ovako, na četku. Moram da priznam da ja izbegavam konturisanje tamnim puderima i onim tamnim korektorima, jer mi to nekako dodaje strukturu na lici, dodaje mi slojeve. Nekako više volim četkicama i praškastim stvarima da radim. Nos. Evo su moje veštačke jagodice. Da napravim simetriju na svojoj donjoj vilici. Kao što vidite, moja donja vilica je asimetrična. Svi smo zapravo asimetrični. Pre neki dan sam gledala neki prilog sa snimanja nekog filma Jennifer Lopez novog. I bila sam u fazonu, mislim od uvek sam u fazonu da ona je jedna prelepa i savršena žena. I onda sam je malo bolje pogledala jer je bilo malo drugačije svetlo, nije to fotografija. I skontala sam, pa i ona nije simetrična. I bila sam srećna jer sam shvatila da smo sve zapravo nesavršene, ali u tim nesavršenostima je zapravo lepota svake žene. Dakle, moja vilica donja je asimetrična na način da mi je ova strana jača, ova je malo slabija i zato ću je ja istaći tako što ću osenčiti sa desne strane ispod da bi ona nekako vizualno iskočila, a ovde ću malo ovaj greben donje vilice da zatamnim da bi ona koliko toliko izgledala isto kao i ova strana ovde. A pri tom, ako imate malo podbradak, što je normalna stvar, iz profila, prosto to pravi senku, taman bronzer i ne izgledate kao da imate podbradak. Dobro. Idemo na setovanje. Danas mogu da koristim puder u prahu koji je sjajan i koji svetluca pod svetlom, zato što, kažem, ne idem na televizijsko svetlo, na televizijsku kameru. Ovo je Beka puder, izgleda ovako, zove se, da vam pročitam, Soft Light Blurring Powder. Znači, zaista je ovo puder koji tako lepo pegla lice pod svetlom, naročito za ove potrebe snimanja slikanja, zato što daje neverovatan sjaj licu. Ja ću prvo što ću uraditi, to je da upraljam četku. Dobro, ovo ćemo zaboraviti. Stavit ćemo puder i nekom ispod. Čekaj. Evo. Stavi da nađem neki puderčić. Neku lepu četkicu. Evo je. Prvo ću naneti ovaj zlatan puder ispod podočnjaka, u malom, tankom sloju. A onda ću i ovim puderom da malo konturišem lice dok ne izvučem obrve. To ću raditi sunđerom. Ovo je Real Techniques sunđeri. Ovo su Real Techniques sunđeri, možete ih nabaviti, ne znam, u vašim lokalnim parfimerijama. Super je što ima ovaj ravni deo, jer ću njime jasno da povučem liniju ispod jagodica. A te kasnije ću završiti sa setovanjem kada izvučem obrve. Da prvo matiram malo ovaj deo i ajmo da sredimo obrve. Danas želim da koristim Bobbi Brown olovku koja je onako poprilično tamna jer želim tako neki malo
tamnije, malo jače obrve. Mogu da se igram, iako sam plavuša, prosto mogu da nosim malo tamnije obrve, malo svetlije, malo deblje, malo tanje. Ali u svakom slučaju ne koristim sive boje za obrve. Ajmo ovako. Mnogo je dobra ova olovka, zato što je suva. Baš je lepo suva. Prosto se čuje, ne znam da li čujete kad vučem liniju ispod obrva, koliko šušti, kako je lepo suva. Zašto je to dobro? Zato što ne ostavlja masan trag na vašim obrvom koji kasnije morate da matirate nekom senkom ili nekom praškastom strukturom za obrve. Mislim da obrve ne izgledaju dobro kada su masne, jer kada se okrenete ovako iz profila, to se presijeva, izgleda neuredno. Malo, evo ga. Dobro. Evo ga. Nisam još gotova, ove unutrašnje krajeve ću izvlačiti dlačicu po dlačicu nekom tanjom olovčicom. Za sada pravim samo oblik prema samom kraju. Evo ga. Ajmo na drugu. Inače, obožavam one obrve koje su debele, a ravne. Znači, nemaju luk, ali moj kapak i moja arkada nije takva i ne trpi takve obrve. Ali mi se to izuzetno dopada. Volim da vidim to na drugim ženama. Važna je mi je vrlo. Rekla sam vam već da idealna asimetrija na licu baš nije idealna. Dakle, rekla sam vam već da idealna asimetrija na licu nije baš normalna. Tako da juriti idealnu simetriju je malo i neprirodno. Ne zaboravite da kad gledate svoje idole ženske na raznoraznim časopisima ili na njihovim fotografijama na Instagramu, većina njih je photoshopirana. Mnogo, mnogo su retka idealno simetrična lica. Kao što vidite, poprilično vremena trošim na iscrtavanje obrva, jer sam rekla da smatram da su obrve vrlo važne, zato što su ukras na našem licu i daju izraz našem licu. Te naša lica stoga mogu izgledati ljutito, začuđeno, tužno, zavisno od toga kako su vam oblikovane obrve. Da iscrtam odlačice. Eto ga. Kao što vidite, uglovi unutrašnje obrva mojih nikada nisu precizno nacrtani i nekako uvek su malo čupkasti, jer smatram da je to normalno da prirodne obrve tako izgledaju. Ja ih samo malo napravim strožije ovamo prema krajevima. Teram! Sada ćemo da ih zaoštrimo, da ih napravimo da budu precizne. Banana primer, Mekov, odličan.
Ovaj se primer, odnosno korektor u banana boji dosta brzo suši, tako da ja ću čim jednu sa jedne strane ga nanesem, da ga razvučem, da ne bi se presušio. Kad smo je pocrtali, zaoštrili, kad nismo, sad ćete vidjeti druga kako će izgledati. Zaboravite na Angry Bird dobrove, koji idu mnogo duboko unutra, tako ćete izgledati, lice će vam izgledati ljuto, namršteno i mnogo starije nego što suštinski jeste. Gotove obrvice, morske pijavice. Mogu da vratim. I da setujem šminku do kraja. Odnosno da setujem puder. Ovako. Vidite kako je ovaj puder nekako sjajkast. Ima taj neki zlatni sjaj u sebi. I fantastično pegla kožu. Baš mi se dopada. Obavezno na vrat. I on će mi posle služiti za setovanje i ispravljanje svega onoga što nisam eventualno uradila dobro. Ajmo dalje. Obećala sam vam danas zlatan luk. U tome će mi pomoći dve fantastične Kara Beauty palete, male, slatke, koje su izuzetno zgodne za poneti. I evo jedna koja ima malo više crazy boja, kao što vidite. Ova narandžasta mi je top. Vidjet ću da li ću moći danas da iskoristim za nešto. Ajde, idemo lagano prvo da stavimo ovu svetlu senku ispod obrva. Da bi se ove senke koje ćemo nanositi lepše blendovale. Odnosno, lepše da bi se razvlačile. Ona sad samo izgleda ovako belo i kao da mnogo odskače od svega, ali kad bude došla, budu došli slojevi šminke, verujte, neće to tako izgledati. Za početak koristit ću ovakvu jednu četkicu koja široko razmazuje senku i za početak koristit ću samo da vidim. Pa ajde probamo ovu narandžastu. Ili da probamo ovu žutu. I kakva je? Žuta, žuta, žuta. Da li da radim sad neke crazy boje ili da samo budem zlaćana? Ajde, bit ću samo zlatna za ove koje žele da budem fina i koje ne bi previše da eksperimentišu. Ok, onda ćemo da razlačimo neku vrlo, vrlo laganu boju koja će mi dati okvir za šminku. To će biti ova. Evo, razlačim je ispod obrva, kao što vidite. I razlačim je nekako vodoravno, odnosno do same ivice obrva, ne u dubinu kapka, nego evo razločim je baš skoro skroz do i ovako dugački, baš veliki, veliki razmaz. Evo. Na drugu.
Znači, ova osnovna boja nema nikakve šljokice, nije glittery, nije sjajna, potpuno je mat, zato što ću ja tek u pregib oka stavljati neku malo zlaćaniju i malo onako sjajkastiju senku. To će biti, na primjer, ova ovde. Ne znam da vidite kako se lepo presijava na bakar. I to ću raditi nekom malo manjom četkicom ovog tipa, također Real Techniques. Čekaj samo da vidim. A ne, to ću prvo da uradim ovako. To ću raditi ovako, jednom četkicom koja nije tako velika, da mogu što preciznije da izvučem taj pregib. Evo je ovde. Ne znam da li se vidi koliko se ona jako presijava. Evo, malo ću da pomerim glavu da lakše vidite. Znači ona je baš sjajna. Vratim pregib svoga oka i razlučim ovo još ovamo na stranu. Znači, ovo je neka bakarno crvena boja. Na drugo oko. U pregib. Gotovo. Sada nam treba neka malo tamnija senka za ove rubove i za ispod očiju. Ja ću da vidim što imam od ovih tamnijih. Ajde da se danas ne igramo sa bojama, da vidite kako to izgleda kad baš radimo sve u tim zemljanim bojama. Pa ću ja da potražim neku malo tamniju brown koja će doći ovde i ispod oka. Sad ću iskoristiti ovu najtamniju brown da izvučem samo krajeve. Ona, kao što vidite, nije ovaj sjajna, ali kad se pomeša sa ovom sjajnom senkom ovde dobit ćemo to što tražimo. I to izlačimo prema krajevima. E, ovo najtamnije ću iskoristiti i za donji kapak. Baš je dobro boje. Vidite kako ove palete mogu da se bilduju jedna preko druge. To je veliki kvalitet kada su senke u pitanju, da mogu da se stavljaju jedna preko druge, jer najčešće kod ovih paleta kada stavite jednu boju, džaba vam sve ostalo što ćete stavljati, ništa se naprosto neće vidjeti. Dobro. Ako čujete neki zvuk, to moj muž peva u kupatilu. Evo, sad ću baš da izvučem ovaj ugao. Da ga razvučem sa onom bakarnom crvenom. Sad ono što će mi baš lepo poslužiti. To je ovaj puder kojim sam vam rekla da ćemo neke stvari da popravljamo. Kasnije ću skloniti višak. Ali ja želim da imam taj lep, dugačak razmaz prema lepočnicama, onda ćeš malo da uvučem i to je to. Ostatkom sa ove četkice kojom smo radili onaj
ovaj bakarni, ovaj, samo ću da to malo kao ublažim i da izblendiram. Izblendujemo, striblendirati je kada nešto mućkate i sečete onim blenderima, da, a ovo je blendovanje. Ja, smo se navukli na te engleske i američke izraze, ali dobro, objektivno ne postoji bolje. Evo ga, jedno oko, kasnije ćemo naravno ovdje uneti neke nove bojice, idemo na drugo oko. Čim da mi zatvara oči. A i nemam taj podignut previše kapak, pa onda kad ga namažem, senke sa tog pregiba se preslikavaju na eyeliner, pa on se usija, pa ne sviđa mi se to prosto kako izgleda. Ajmo dalje. Sad je red da stavimo nešto lepo i sjajno ovde na ovaj deo. Da nađemo neku lepu, lepu senku. Evo jedna božanstvena zlaćena senkica koja u stvari, verovali ili ne, ona je vlažna i traži podlogu. Sad ću vam pokazati kako ta podloga izgleda. To su ovako kapi, ovo je Pro Revolution make-up i znači najbolje je kada se u poklopac ovoga sipate jednu kapljicu. Umočite četkicu u ovu kapljicu ovog, ne znam ni kako se ovo zove, ove, a intensifying primer, znači za intenziviranje ove senke. Znači umočite četkicu u ovaj primer i onda pokupite ovo. Ovo je masna senka inače, ali kada je budem stavila na kapak, ona će se, pogledajte kako se ona božanstveno presijava. I ovaj je primer zaista intenzivira. Ja ću dodati još malo. Evo još malkicu. Fantastično se presijava. Za ovu senku sa ovim primerom za intenziviranje vam ne treba prst. Vi znate da to uglavnom radim prstom. Međutim, za ovu senku to nema potrebe. Jer dobijate tačno ono što su vam običali, a to je ovaj božanstven, ja ću ipak malo, ne vredi prstima je skinem, znači bolje ovako. Sad ću to lijepo da se osuši, vidite kako ona fino se presijava. Idemo na drugo oko. Gotovo. Ono što nam još fali, to su dve lepe zlatne tačkice ovdje da osvetle oko. To ću baš da ga ovdje razvučem u ovaj ugao, da bude vrlo upadljivo. Da ga svučem čak malo i na podočnjak, kao što vidite. Tako. Eto ga. Čekaj da imam dole. Poželite mi sreću večeras na nastupu. By the way, gotova je nova pesma. Nadam se da će vam se dopasti. Uskoro će biti na slušanju. Samo da završimo spot. Gotova je sa senkama. Dakle, koristila sam Cara Beauty ove dve palete. Fantastične su. I što nam je ostalo? Da, ostalo mi je još da poskidamo možda nešto viška što nam je palo sa
ocenki, ne daj Bože. To je to. Dodam malo i rumenilce. Koristit ću Beka rumenilo. Evo ovako izgleda. Neke zlatno kajsijaste boje. Izuzetno lepo izgleda na obrazima, naročito uz moju kožu. Uz moju kožu se ne slažu baš lepo rumenila koje su hladna, koje imaju ljubičasti podton. Ali sve što ima ovaj kajsijac, to naranđasto-žuti podton, izuzetno lepo ide uz moju kožu. I ovi tonovi su u principu preporučljivi svim ženama koje su došle u neke godine. Zato što daju svežinu licu, kao što vidite u ovom rumenilu ima dosta, dosta šimera. Ja ću još jednom da zaoštrim svoje crte lica. Gotovo. I da stavimo jedan divan highlighter odavde iz ovog kompleta za Makeup Forever, ali ću ga pomešati sa još jednim fantastičnim koje sam dobila. Pomešat ću ovaj highlighter sa ovim. Ovo je onako blago kajsijast, a ovo ima baš jak sjaj. Ajde da vidite kako će to izgledati kada ih pomešam. U stvari da vidite prvo kako izgleda ovaj Bare Minerals kada ga stavim ovde na evo. Znači nije previše napadan, ali ja hoću nešto napadnije. A meni se sviđa ova boja, pa ću da pomešam ovaj i ovaj Makeup Forever. I sad ćete da vidite kako će to lepo da izgleda na licu. I evo zašto je mama mene pitala pre neko veče, da li sam ja nešto punila usta. Kao što vidite, kada stavite ovaj highlighter na gornju usnu, evo kako se to lepo vidi. Sad može rumenilo i na bradu. Ne idem na televiziju pa mogu da se sijam. Gotovo. Maskara. Danas ću koristiti Dior maskaru. Dior Show se zove. Ne mogu ovako, izvinjam se. Moram ipak ogledalce, kao što sam vas učila. Da bi mogla da podignem koren trepavica. Evo, moje trepavice su poprilično, kao što vidite, dugačke. Ja se neću danas sada previše baviti trepavicama, mogla bih ih mazati do besvesti i više, ali kasnije ću staviti veštačke trepavice pa ću vam slikati da vidite kako to izgleda kada stavimo i veštačke trepavice na ovu. Ne mogu sad, idem na tonsku probu, počinjem sa nastupom tek u 10, tako da ne mogu do 10 držim veštačke trepavice na očima, za sada samo maskara. Eto kako izgleda kad se ne potrudim previše oko trepavica. Obavezno ću namazati i donje trepavice, s tim što ću u donji kapak staviti tamno brown olovku. Da taj make-up bude još malo intenzivniji. Evo ga.
Znači ne crnu, nego tamnu, tamno brown. Evo zašto. Izgledaće prirodnije. I ovdje zatamnimo ove uglove. Eto, to je to. Drugo oko. Vodite računa da se ne ubodete u oko, znači uvijek otvorite ovaj kapak i mažite ovaj spoljašnji deo. Izbjegavajte da gurate olovke u oči. Meni se jednom desilo da sam maskarom oštetila rožnjaču ozbiljno. Slučajno sam se ubola maskarom. Boga mi se imala jedno 2 nedelje ozbiljnog lečenja. Evo ga. Maskara na donje trepavice. Kao što vidite, ja nisam baš osoba koja se mnogo boji i razmišlja o tome šta će drugi da kažu o njoj i šta će da misle. Kontam da većina ima komentare, ružno sive šminke. Ok, jesam. Lepote očima posmatrača. Nekad sam lepša, nekad sam ružnija. Sebe imam jednu ovakvu, pa sad šta ću? Zato sam valjda i naučila da se šminka. Uživajte u sebi, ne dozvolite da vam samopouzdanje poljulja bilo čiji komentar ili stav. Jer to što će vam neko reći da niste lepi, ne znači da vam 50 drugih neće reći da ste prelepi. To je to. Stavljamo dobru neku olovku za usta i neki dobar tečni ruž koji će biti suv zbog ove ovde groznice koju više ni ne primećujete. Dakle, olovka, ovo je NYX, a neka onako boje kože. Nije previše brown. Evo, obilazimo ko je moja mučenica od groznice. Da se što manje vidi. Pre neki dan mi je ova leva strana usne bila kao da sam ubacila 3 kubika. Bila sam onesposobljena za funkcionisanje. Inače, kad mi padne imunitet, dešava mi se neko čudo koje se zove oticanje gornje usne. Jednom sam snimala zvezdice i snimali smo 2 dana za redom. Prvog dana sam došla u studio i negde na polovini emisije je počela gornja usna da mi otiče. Tako da je došao i Sergej, mislim muškarci koji nikad ništa ne primeće, došao i rekao je: jesi ti to nešto punila usta? Ja kažem: brate, nisam, ali osjećam da mi nešto bukti, da otiče. Do kraja prve emisije ja sam izgledala kao da sam došla od nekog plastičara koji me napunio kao kočku. I otišla sam kući. Sutradan ujutru sam se spremala za drugi dan snimanja i poslala sam svim svojim drugarima iz žirija poruku da vide na što mi liče usta. To je bilo besprizorno. Na svu sreću popila sam nešto protiv alergije i to se malo smanjilo, ali i dalje izgledalo kao da sam napumpala usta. I onda sam gledala se, ah, komentare, sram te bilo, ološu. Napunila si usta i ti nešto pričaš deci. Ja sam mislim, ne pričaj nešto što ne znaš, nikada ne komentarišite na teme u koje niste baš upućeni. Valentina i Sergej i Milan
Ekipa su se smejali onoliko kad sam mi poslala sliku. Bila sam u fazonu na koga vas podsjećam od domaćih starleta. Plakali su od smeha. Iskreno da ovde otići ću malo da se vocnem. Tek toliko. Da dobijem tu neku devojačku jedrinu, ne u nameru da pumpam usta, da izgledaju napumpano, nego samo da im dodam volumen. To je to. Sjaj za usta. Huda Beauty, ovo je neka, ne znam koja boja. Evo, skoro je da se ne primećuje da imam herpes, osim što je 3D, to ne mogu nikako da sakrijem. Ali ovi će se... Huda Beauty tečni ruž usušiti lepo. Se to ništa neće videti. Danas je inače subota, a ja u ovaj ponedeljak snimam opet zvezdice. Nadam se da će ovo da prođe. Kažem, ako imate neki dobar savjet ili recept za to kako ovo da se skine što pre i da se ga... Da, ovdje sam rekla jedna drugarica, kaže, sa sopstvenim jutarnjim urinom na tupfer i to kao i gotovo. Ne znam baš. Eto ga. To bi bilo to. Ako vas još nešto zanima, imate neku želju. Dobila sam mnogo zahtjeva kakve bi lukove voljeli da repliciram, odnosno da probamo da vam pokažem kako da ih napravite. Pokazat ću vam. Za sada ovo je moja zlatno izdanje za večeras. Sve vas ljubim i volim. Subscribeujte se, predlažite, kritikujte, budite pametne, uživajte u make-upu, uživajte u sebi. Sve vas volim i ljubim. Ćao mačići! I evo trepavice nalepljene. Frizura onako jednostavna garderoba i odah na nastup. Sve vas volim i ljubim. Vidimo se opet na mom YouTube kanalu.